I buržuje. Story time neki bi mogao da padne, jel tako? Vreme je za story time-ove sad sa Zlatibora. Jer to vam nisam pričao, bili smo na Zlatiboru, slavili smo Novu godinu. I bio je tamo i Beverly. Ali stvarno nisam uopšte to ništa pričao. Ajde, malo Call of Duty. Brate, moram prestati da igram Call of Duty, majke. Call of Duty je ono... mnogo loša igrica za moje psihičko zdravlje i mislim da nije dobro da igram. E sad, znači pazite ovo, mi dolazimo na Zlatibor. Znači ja mislim da je to bilo veče Nove godine i sad, ne, ali to bilo, ili 1. januar je bio. I mi dolazimo, znači imamo apartman Bruka, veliki pozdrav za vilu Sara Zlatibor ovim putem, znači pazite, gajba zvoni, sad ću vam pokažem neke slike samo da... Vila Sara Zlatibor, samo da je nađem na Instagramu, da ne vidite na Instagramu šta sam srčao, možda ima nekih mojih riba. Čekaj da vidim, okej, dobro, ima, dobro je da vam nisam pokazao. Evo je gajba, znači pazite ovo, gajba Zvonjevina. Znači pazite, imamo ovaj pogled, znači gore smo na vrhu gajbe, ubija Sara, ubija vila. Znači ne samo da vidim da li ima neke... Ne, hoću baš sliku našeg apartmana da vam nađem, ali nema. Jebi ga, nije. Evo, nije. Ovakva samo još veća gajba. I mi smo tu, organizovali smo after, okej? I sad šta se dešava? Znači na after dolazi, bili smo ja, Šarke, Čodeks i Mihajlo. Znači naš četvorica, tu su dve neke Mihine, ja mislim, sestre. Doveo je Šarke neke ribe, koje su ono, top, znači pazite, ribe stvarno zvone, nema greške, ribe ono ubijaju. I ja dolazim sa s nekom ribom, se čujem još od Tiše! Dolazim ja se čujem s nekom ribom, znači od prošle godine se čuli smo se još kad je bila na Zlatiboru i prošle godine ono malo je falilo, znate da bude tu rke, koke, ovo ono, ali ona je prošle godine dobila. Ja rekao dobro jebi ga, aj nema veze, ove godine će brato se posreći, mada logički kako je, ako je dobija na svakih ono 28 dana, ja sam izračunao u glavi, znači 28, to znači 28 minus 31, to je 3 dana, 4 dana razlike, znači 3 puta 12 meseci, to znači da sigurno sad nije dobila isto za Novu godinu, razumete? Znači matematika je na mestu, znate da brat vaš zna matu, ja kroz jedan. I sad, ja sam čuo s njom i mi tu kao ovo ono, devojka, znači ono, bilo u fazonu, aj kao može da se blejemo, sve top. Ove ribe bleje tu, ovi me čekaju gore, ja im kažem, ljudi, idem ja po još neku ribu. Oni kao važi. Sad, meni ova riba kaže, tu sam ja sa još dve drugarice. Ja rekao, ne, seri, bomba, razumete? Pazite sad, da se razumemo. Kad kaže, tu sam sa još dve drugarice, to je ovako, kreće ova muzika, sad ću da vam pustim muziku, znači kreće, ova muzika kreće, kad kaže, znači, evo ovako, tu sam se još sa dve drugarice i ti ovako. Znoji se. Jer, voditelj te pita, da li, pod A, želite da pozovete i drugarice da se popnu gore? Pod B, da li želite da kažete drugaricama da idu u kurac? Pod C, da li želite da pozovete i drugarice i da kažete drugarice da je odmah pitate za trojku? Ili pod D, da li želite samo da skočite s terase i da ne razmišljate ni o čemu? I ja rekao kao, pa brate, mogo bi ovo poda, razumeš, da zovem i drugarice da dođu, kao, nikad se ne znam, razumeš, drugarice možda zvone. I ja sad ovako silazim, brat, razumete, spremio sam se, ono, pošto smo mi tu u centru Zlatibora, ja silazim i njih nema nigde. I ja, brz, ne znam šta da radim, ja u fazonu kao, znaš ono, da li tražiti poda, da li pod B oterati ih u kurac sve i biti gore s ovim ribama koji su već tu, jer pazite, ove gore nisu loši. Znači, ribe gore zvone, ali brat je mnogo gridi, brat je pohlepan. Brat hoće sve ribe da dođu kod njega na after, to nije dobro nikada, brat kaže sad on. I ja sad ne znam šta da radim, bilo je baš zajebano. I ja kao, aj ne se, potražit ću ih. I ja izlazim, brate, šetam se po Zlatiboru, tražim ih. Vide me neki radnom klinci, gde si čoda pičko, može slika, može, brate, naravno, lik tu kao gde je baka, ovo ono, da, klasička, znate već kako ide. I ja kao, dobro, i nema veze, ja ih tražim tu, riba, ja pitam kao, gde si? I riba, znate šta mi ispuca? Evo nas kod Gigatrona.
I ja kažem, Buraz, šta je ti? Ja ličim na lika koji ono prodaje Xiaomi prečišćivače za vazduh da zna gde je Gigatron na Zlatiboru. Ona kao da evo nas kod Gigatrona, tu nam ja partram. Ja kao važi, pošaljem mi lokaciju i kažem ti dođi, čao. Znači Alfa, brat je Alfa, nema tu kao ovo ono kod Gigatrona. Dođi mala sama ako hoćeš dovedi drugarice. Dolazi. Ona dolazi, brate, za 5 minuta. Ja, ovako, znači riba dolazi. Ja sam išao da bacim đubre. I ja, brate, nosim kesu s đubretom. I izlazim i vidim, brate, riba. Danilo. Braćo moja. Kad sam ja to video. Kunevam se, ova kesa đubreta u ruci, znači koju sam, ovako sam išao. Mora demonstracija da ide, pazite, mora da ide demonstracija, samo se, ovo je bio rad. Znači ja idem ovako, ide brat ovako s kesom đubreta, idem da bacim đubre, Danilo, ovako, za čuku sam se uvatio, video ribe, gledam, rekao, brale, ovo nije ovo ona od prošle godine. Riba, znači, kunevam se, ova kesa đubreta izgleda bolje. Kunevam se, znači, ovolika je bila, braćo, ovolika je bila. Ja gledam, brate, da li da se pravim lud, kao, ona kao, Danilo, gde si? Ja, brate, kao, evo, sad ću dođem. I ona kao, ne, idemo mi stop. Nemoj sa mnom da ideš, molim te, nemoj sa mnom. Molim te, čekaj samo da bacim đubre. Pobegao bi, tebra uvatio bi štraftu, ne bi me našla nikad, znači, trčao bi za BG. I Buraz riba me videla. I pazite, znači, prošle godine je zvonila. Znate kako je izgledala? Ove godine. Mislim, pazite, ja sam se ugojio, ne kažem. Ali ona mu... Pa, realno riba, ako se ugoji, mnogo je gore nego li kad se ugoji, znaš. Ipak ti si ono lijek, imaš ono, platit ćeš i ti neku pljeskavicu. Nije problem. A šta će ona da uradi, Buraz? Ako ona loše izgleda... Realno, nisam, kako se to kaže, nisam mizoginista. Mizoginista, najjače. Nisam mizoginista, ali realno, riba mora da izgleda dobro, zato što je muškarcima mnogo bitniji izgled nego ženama. Fact. Ženama nije toliko bitan izgled. Fact. Ja, brate, vidim ribu, rekao, jebote život. I sad, ovako, opet ide muzika iz Milionera u mojoj glavi. I ovako. Nabusti u glavu i pobeći, a onda će me drugarica juriti, zvaće Muriju, razumete, ono, javna si ličnost, nemoj izgubiš karijeru, tebra zbog gadure. Pod B, praviti se ludi kao, pa gde si ti? Pod C, praviti se da ih ne poznaješ i reći samo, mislim da ste pogrešile, što bi bilo onako sas. I pod D, uzeti ovu kesu, skočiti u kesu za đubre i postati đubre. I ja kao bio fazon, okej, aj nema veze, uzmem tu sa njima kao popričam, kao čao, ovo ono kao, a pazite ovo sad dalje, njene drugarice, ne znam kako bi to rekao, brate, ako je ova riba tipa dvojka, ove ribe su -100. Znači, njene dve drugarice. Jer ja sam išao na muda, kao, možda su i drugarice zvonjevina. Drugarice, kunevam se, -100. I kao, nemam ja problem da su drugarice ružne. Znači, gledajte, stvarno nemam problem. Ako su drugarice ono malo žnaru, nema problem, ali barem budi, znaš ono, budi zanimljiva, budi komunikativna, budi gotivna devojka, da mogu da ti bacim foru, pa ti da baciš foru nazad. Drugarice, Buraz, ono, ćute ovako, i ovako, pazi, ovako blenu u mene. Jel idemo gore? I ja kao, gore je puno baš, ja kao pokušam da se izvučem, šta kažem. Ja kao, gore je puno baš, kao, odemo mi da jedemo nešto. Razumijete? Jer pazite, ja sad imam opcije da li da ih vodim gajbi i da ovi moji izvrište od smeha i da mi isprozivaju, ili da ih samo pustim niz vodu i da ili da odem sa njima nešto, da se žrtvujem i da jedem sa njima. Mnogo je hladno, otvorio sam terasu ovde, osjećam se kao da sam na Zlatiboru, smrzao sam se kao pička. I one bile u fazonu, ajmo gore. Ja kao, pojedemo nešto prvo lagano. I one kao, ne, ajmo odmah gore, hoćemo da pijemo. I ja kao, okej, samo ja prvo da bacim đubre. I sad mi dolazimo, ljudi, ja kunevam se najdužih 500 metara u mom životu, hodamo, a ribe ćute. Znači, ribe ćute sve vreme, da su kao malo pričale sa mnom, kao, pa kao, kako si ti, ovo ono. Znate,
u životu sam u proteklih od 4-5 godina koliko se bavim YouTube-om, milion puta upoznao one ribe koje znaju čime se bavim, ali me svakako pitaju, znate ono kao small talk, pita me kao, čime se ti baviš? A znamo da zna sigurno ko sam, razumeš, ono, verovatno je videla negde, ono, ne znam, videla je kad sam išao na dejt s Milicom Pavlović ili šta god, pa kao, znaju, realno znaju otprilike, ali kao, ima uvijek onih koje me pitaju da bi se napravile cool, kao, a čime se ti baviš? A riba zna, razumeš, lajkovala je Robina, odslušala je, zna napamet pesmu Bakin drug, šta god. I, brate, ja ništa tu kao čute one, ja pokušavam da izvučem, znate ono kad pokušaš da nosiš na leđima buras konverzaciju, kao, kako ste vi, kako se držite, i one kao, pa dobro smo, ovo, ono, i to je to. I ja kao, dobro, a kako se znate? Pa, iz škole. Znači, odgovori jednokratni, u fazonu, kao da su top ribe, te bra, kao da su najjače ribe na svetu. Ja u fazonu, dobro, kao, sve cool, čime se bavite? Pa idemo u školu. Joko, molim? Pa koje ste godište? Ova kaže 0,5. Ja reku, samo to ne! Ja ovako, bato! Ja se krijem ovako! Ja se uštekam, bato! Mene nema! Ja se uštekam! Reko ne! Samo to nemoj da mi kažeš, samo to nemoj, molim te, samo to nemoj. Ja se uštekam. Ova moja je bila fazom 0,3, ja mislim, da, tako nešto. Ove dve 0,5. Ja reku, čuka ovako, čuka preskače. Ja se ušteku. I ona kao, da, 0,5, idemo u školu, mi smo, ne znam, 3. razred, koji razred je 0,5 sad, jebem u mater. I ja kao, dobro, ja sam kao pravim lud. 17 godina, dobro, ljudi, znam da računam, znam da imaju 17 godina. I sad je meni samo u glavi, šta ćemo mi kao, kako ja da se ovih riba otarasim. Oni su u fazonu, i sad meni nekako glupo, brate, da im kažem kao, baš kući, ja u fazonu, idemo da pojedemo nešto. Pa jeste, 0,5, ja imam puno, nemoj da je neko pisao nešto u chatu, imam puno pravo s 0,5 da pojedem pljeskavicu, znači na Zlatiboru imam puno pravo. Niko mi neće reći suprotno ništa, kao FBI open up, pušite ga, znači imam puno pravo, ništa nije prekršeno. I mi kao idemo tu da jedemo, dolazimo kod, kako se zove, kod Leke na Zlatiboru, ako znate lokal, Leka, ono, skoro dobra pljeskavica kao kod bake. Najjače ishvali drugara, ono prodaje soju. I mi dolazimo tu, uzimamo kao da poručimo, ono red nikad veći. Kuniram se, svako ko je bio na Zlatiboru i jeo kod Leki u tom momentu 100%. Ja ništa, kao ajmo nazad, nema veze. I dovodim ove ribe gajbi gore na apartman u Vilu Saru Zlatibor, veliki pozdrav za Vilu Saru, znači stvarno dobar apartman. Hvala liku mnogo što nas je ispoštovao za sve, ljubi ga brat. Mi dolazimo gore, ja dovodim ribe i sad, pazite ovo, imam poruke i dan danas. Evo sad ću samo da vidim da li mogu da vam pošaljem poruke. Napisao sam im, samo da nađem grupu Zlatibor, evo ga, Nova Gojna. Samo moram da nađem te poruke. Moje poruke su, slušajte ovo. Ej, evo ga, čekaj, sad ću vam, kako da vam ovo stavim na ekran? Ej, ove 3 sa kojima dolazim su Gabori. Hoćete da... Čekaj, kako to da vam nađem, brate? Screenshot i onda moram negdje da uploadujem. Da, ovako ću screenshot i onda šaljem na foto video ovdje. I onda ću tu sliku samo da sačuvam. A nemojte da gledate, samo da slučajno ne otvorim WhatsApp chat s nekom ribom da se ne vidi nešto. Joj, ovo je, brate, koja jako veče bilo. Samo da mi se otvori WhatsApp. Ja im šaljem, pazite, imamo grupu, znači Nova godina 2K23, tu smo ja, Šarke, Miha i Čodeks. I ja šaljem u grupi ovo, evo je slika. Sad ću samo da je ubacim, mislim da mogu da je ubacim. Slučajno da vidim da ne pokažem, evo ga. Evo je slika. Samo sekund. Evo ga, ovako. Znači, ja im šaljem, pišem im, ej, ove 3 sa kojima ja dolazim su Gabori. Hoćete da ih ispalim ili da ih dovedem da ih trolamo? Jer pazite, imamo opciju, znaš kao, realno nekad nije ni loše nekada da dovedeš tako, ono, random ribe, jako su ružne, sprdaš ih, ono, znaš, društvom ste pa ono, trolate ih, možda su gotivne, znaš, možda se zgotivite pa kao, sutradan odete igrate, ono, bejsbol. I oni kažu kao, kaže Čodeks, vidite, Miha napisao da je Čodeks rekao, ajde daj da ih trola. I pazite,
Čodex i ja kad trolamo ribe, Čodex inače iz Novog Sada, on i ja kad trolamo ribe, mi možemo svakakve ribe da trolamo. Znači nije problem, stvarno, možemo da ih sprdamo, možemo sve, nije frka, stvarno nije. Ali ove ribe su toliko čutljive da sam ja znao da će biti izazov. I, sad pazite ovo, mi ih dovodimo tu na gajbu, samo da izbrišem ovu sliku. Ja ih dovodim tačnije tu na gajbu gore, na 3. spratu penjemo se, gore smo u penthouse-u, znači gajba ono zvoni, sve. Mene loži samo cash, znaš da volim što da ga samo mećeš cash, u 0.3? samo Ko, cash, mislim, ja lično nemam problem s tim. 0.3 je skroz okej, bato. 0.4 je skroz okej. 0.5, locked. I sad ja dovodim ribe gore, i pazite, ove ribe koje su već gore, znači, Šark je doveo ribe koje ubijaju kako izgledaju, znači zvone klinke. Miha je doveo sestre koje isto zvone, samo mislim da sestre nisu bile tu u tom momentu. I Čodex je doveo ribe koje isto zvone. Znači, Čodex je, u stvari, jedna je okej, jedna stvarno zvoni. I sve su gotivne. I sve, znači, Bleja je, ono, after snova, ne možete zamisliti koji after. Svi se sprdaju, svi su opušteni, pijemo ovo, ono, pričamo o životu kao, brate, jesi ti nekad ovo, jesi ti probao da ližeš čmar ribi ili ona tebi. Teme, znate već kakve su, ono, nećemo ništa o tome. I, brate, i mi sad, ja dovodim ribe, ovako, uvodim ih u stan, ovi su očekivali, očekivali su loše ribe, očekivali su ono ništa spec. Ja dovodim 3 akrepa. Pazi, akrep, znači ribe su, koja je reč prava za to, čekaj, rospija, riba je rospija, svaka od njih 3. 3 rospije dovodim na stan. Ribe ulaze, a pazite, one ulaze ovako, kao da su osvojile, znači kao da su osvojile Zlatibor, ovako ulaze. Ko furije ulaze u stan, ovako. I kao kaže ona, gdje je alkohol, jedna od njih. Kad je tad nisam spucao ili jedan maj Geri u glavu, znači tad ništa nisam uradio. A ja pokušavam stvarno da se ne smijem, ali ja ih uvodim ovako, Čodex koji otvara vrata, znači lik otvara vrata ovako, kaže, pa samo da se ne smijem da bi vam prepričao tu facu, znači morate ovako da zamislite. Otvara vrata, lik ovako, čao devojke, izvolite, pušta ih da uđu, i one ulaze, a ja ulazim posljednji, a on me ovako gleda. A ja se smejem, znači meni je vriska, jer svi su doveli top ribe, ja sam jedini failovo. Znaš, očekivalo si kao, Čoda će dovede najjače pičke, ono ima 600.000 followera, kao lagano. Ja dovodim te, brat, 3 ribe, 2 su maloletne. I on me ovako gleda. I on kao, to si uradio, a? I ja kao, vrate. I ja se smijem ovako, one ulaze, ništa, nisu se ni izule, ovo ono, ulaze ko furije ovako, lagano, i prolaze tamo dalje. I Čodex je zatvorio vrata od apartmana, zatvorio stan, od Vile Stari Zlatibor, veliki pozdrav i reklama za mog vrata, zatvorio stan i pobego, ovako je otrčao u sobu. Znači, lik je samo ovako u nestu. Ja u fazonu, ovi ostali, Šark je Blej s nekom ribom u svoj sobi, Miha Blej s ovim ribama sa Čodexom, i ja ne znam šta da radim. I ja ovako kao, devojki kao, šta ćete da popijete? Ova jedna mi kaže Red Bull vodka, ova druga kaže samo Red Bull. Poručuju fukse, znaš, kao da su ono Jennifer Lopez. Ja kao, dobro. I sad uzimam ovako, razumete, dajem im piće, ovo ono. I tu kažem kao, pa rekao sam, znaš, a nikog nema. Pazite, devojke su sele na terasu, imamo terasu 50 metara kvadratnih, ogromna, može se igra fudbal na njoj. Devojke sele na terasu, ja im kažem, dobro, devojke, rekao sam da je ovde sranje, realno, bolje da odemo mi da jedemo nešto da zablejemo. Oni kao, pa probali smo da jedemo, nećemo, hoćemo ovde da pijemo, ovde kao malo da zablejemo, kao nije ovde ništa spec. Nije ništa spec, naravno, kad izgledaš ko grob, čuti kako nije, naravno da nije ništa spec. Naravno, znaš gde je spec, negdje u kontejneru, onom gde sam išao da bacim smeće, tamo je nešto spec, zato što su ti tamo drugovi smeće, razumeš, izgledaš kao smet. Nisam mi to rekao u facu, naravno, nego kao, to mi je prošlo kroz glavu, razumete. Bio sam u fazonu kao chill, lagano, ništa kao lagana blejca, sve ja chillam. I ona kao, ovde nije ništa spec. Ovo je najčistoli taj, kuravac. I ja kao, dobro, i sad,
Mi kao plejimo tu malo na terasi. I onda dolaze ove druge ribe, šarketova riba jedna, šarketova riba druga koja je isto došla zbog njega, dolaze Mihine ribe i Čodeksove ribe i sad oni se okupljaju svi u dnevnoj sobi i sad kreću mene da sprdaju i kažu meni aj kao uvedi ih da uđu. I ja kažem, dolazim do ovih 3, a one, pazite, a vi ne možete da zamislite ko je to bleja. Znači njih 3 su sele. Znači, njih 3 su... A šta ako gledaju live nek gledaju, buraz, nek gledaju, tebra, jer meni je fascinantno da one nemaju dovoljno socijalne inteligencije da nisu provalile koliko su one neprijatne, razumeš? Znači, ribe su mega retardi. Kako ne provoliš, kako ne kažeš sebi, brate, nije ovo mesto za mene, brate, svi su srećni, ja sam tužna. Ti ne možeš da zamisliš kako su one bile depresivne, brate, one bleje, mnogo mi je hladno, mora zatvoriti terasu, čekaj. Znači, one bleje, te bra, kao da je, znaš ono kad su ti sve lađe potonule, ovako bleje. Popiju alkohol i kao ništa. Puše cigaru ovako. 0,5 si, malo, nemoj da pušiš cigare, bre. Ti dođe čale, ti izlupa šamare. I ono ovako bleje. Evo ga Šarke, kaže, ma nije, super su bjele. I one bleje tako. I sad mi dolazimo za sto i ove šarketove kažu kao ajde da igramo istina i izazov nešto u tom fazonu. Masne fote. Ja rekao nemoj masne fote s ovim ribama, jedino što je masno na njima je kosa. Nemoj s njima igrati masne fote nikad u životu. I ove kao ajde. Ja sad kažem pa kako da igramo masne fote, ribe su 0,5, alo ljudi. I one kao pojde kao mi hoćemo. Ja joj kažem, pa šta hoćeš, da zapadne neka fota, moramo da se poljubimo, ti bi se poljubila? Pa kao, pa da. Ja rekao, dobro, pa mislim, cool je što ti hoćeš da ja idem u zatvor, ja neću ići u zatvor. Znači, nije čoda glup, razumiješ, nije čoda vrana mu ispadne sapun, posle bude rke, koke, posle da rodi male delfine, ja nisam lud, bato, nisam lud. I ona ništa tu kao, aj, dobro, nećemo, kao, igraćemo, kao, u stvari, ne mogu setiti kako je bilo, ja sam rekao, aj, igrajte vi kao ja ću da budem sudija. Ja ću da vam govorim šta raditi. I sad brat uzima flašu ovako, zavrtim je na stolu i kažem ova fota mora da skine, da u donjem vešu ode dole u Vili Sari Zlatibor, da ode do nekog komšije ili nešto. I da mu pokuca na vrata, da mu čestita na ugojenu. Ja zavrtim i ovi si kao, nećemo. Šta je kurvo mala, nećemo sad. 0,5 si kao kurčiš mi se, onda ćeš igraš masne fote, ne skineš se u gaći i dodeš negdje. I ona kao, pa neću, kao to mi je mnogo vulgarno. Ribo, šta si mislila da su masne fote, ono da se držimo za ruke, nemoj molite tu priču. I, nema veze, ja to iskuliram i kažem, pošto se susreli svi za masne fote, da igramo upoznavanje. Zato što sam vidio da su ribe mnogo zatvorene. I ja kao tu krenem neku priču u fazonu, dobro, kao evo recite devojke kako se zovete, 5 puta su rekli imena, kunjam se, nijedno ime nisam zapamtio, možda se jedna zvala Sofija i to je to. 5 puta su rekli ime. I ja kao dobro, recite mi devojke kao da ste ono nevine. Ne, nisam mi to pitao, izvinite, šalim se, policija ako gleda to, nisam to pitao, nije to bilo. Bilo je nešto u fazonu, jel ste se ikad poljubile, nešto tako, razumete, ono kidarska neka pitanja. I brate, one kao, nismo ovo ono. I kao, ja vidim, znači kako ide svako pitanje, znači nas je 19 oko tog stola, niko znači niko od njih 3 od ta akrepa, niko ne započinje neku temu ili nešto kao ovo. I ja kao dobro, mislim ono, ne znam šta, raj, ja kao, mislim, devojke kao, ovdje sad ide kraj priče. Devojke dobro, mislim ono, stvarno ono kao, ja sam ogladneo, kao idemo da jedemo. I kaže mi kao, ova riba s kojom sam se ja vidio, što je bukvalno vidi se da je glavna, ono, u odnosu na njih 3, ona je kao, nekako tu, znate, ono kao, znate kad je jednostavno osjeti se koja je alfa riba u grupi. I ja kažem, a ona je stvarno jeste kao, ona je 0,3 i ona je jedina bila okej da je izgledala. Mislim okej, kao imala je ono 50 kila viška, ali može, znaš, ono kad si pijan, možeš da rokaš. I brate, a bukvalno su NPC-evi, ko je rekao to u chatu, Clipper Balkan, bukvalno NPC-evi ribe. I ja, brate, kažem to i kao, idemo mi da jedemo ništa, kao, ovi svi otišli, razumete, probali smo da pričamo s njima, vidjeli smo da neće, odakle su akrepi, ne znam, mislim da su tipa Novi Sad, ne znam, mislim da je Novi Sad, nešto tako. I, ja kao, ništa, kao, ajmo da jedemo nešto, da iste nam iz gajbe. I kaže mi ova riba, ma nećemo, kao, idi ti, kao, kupi pa nam donesi. Molim! Šta? Kaže, idi ti kupi pa nam...
Ja rekao, ne zebaš. Ona kao, pa da, kao mi nismo gladni, ako ti hoćeš kao, eto, kupi nam neki pomfrit, znaš to ovo. Ja kao, ne, aj idemo svi zajedno. Ona kao, pa ne, nama je ovdje cool. I joj kažem, i ovako je pređen i kažem joj, slušaj, aj idemo stvarno, kao reći ću ti zašto u liftu. I tu sam napravio mega neprijatnu situaciju, zato što sam, pazite, svi blejmo, ja ne znam ne mogu da odvučem devojku da joj kažem, dođe ti kažem nešto, zato što bi bilo opet čudno, jer bi znale da ove devojke bi je pitale posle, znaš. I ja i šapnem tu novo, dođi samo kreni, ajde nešto, znam zašto ti govorim, idemo da pojedemo nešto, ajde bre, ovi hoće, znaš. I onda sam bacio priču kao da ona misli da ovi hoće da jebu tu stanu, ovo ono, i mi krenemo. Hvala Bogu, izveo sam ih, znači ja ne znam kako sam uspeo, a sam ih nekako izvukao iz stana. I mi tu odemo, izlazimo i sad ove dve, znači pazite, ima jedan lift u zgradi i u taj lift staje realno oko 4 do 6 osoba i ja i ova riba uđemo, ova 0.3, ove 0.5 ostanu, koji su ono akrepi još veći, ostanu napolju i brzo se zatvore vrata, ja stiskam ono da se zatvore i gurem i kao nema mjesta, haha, kao sprdam se. Vrata se zatvaraju, ja i ova riba sami u liftu i kažem, slušaj ovako, jesi ti realno kao šta si mi uradila? I ona kao što? Dovela si ove dve ribe koje ne izgledaju, pazite, ja stvarno, nekad sam brutalno iskren, to je moja mana. Kaže mi, slušaj, dovela si ove dve ribe koje ne izgledaju kao ništa, trebalo je ti i ja da zablejimo, ti si dovela drugarice koje neće ni da pričaju, i šta sad mi da radimo? I ona kao, pa znam, izvini, ono. Kažem, slušaj, zablejat ćemo ti i ja kad se unormališ. I ona kao, jesi ozbiljan sad? I ja kao, da, ozbiljan sam. I ona kao, ne mogu da verujem kakav si ti seljak. Ja u šoku. Ona meni kaže sam ja seljak. Alo, ribo, ogledalo u liftu je iza tebe. Okreni se za 180 stepeni. Pogledaj se. I ona kao, dobro, ništa, kao, nema veze, kao, hoćemo barem da pojedemo nešto. Buraz, NPC, pazite, NPC riba, kao da je ništa, kao da sam pričao u liftu 30 sekundi sam sa sobom. I ona mene još pita bez blama, kao, pa dobro, ćemo barem da pojedemo nešto da nas odvesiš. Ja kao, izvini, jebi ga, auto mi ne radi, a stvarno, ipak nešto nisam gladan. I ono kao, dobro, mislim, kao, baš nisi u redu. Ja kao, ne, nego ti nisi u redu, zvala. Ja još na nju prebacujem, pazite koji sam, manipulator, ja na nju prebacujem. Kao, pa ti nisi u redu, ti si meni dovela drugarice, ja sam htio da blame s tobom, ono. I ona kao, ne, ti nisi u redu, kao, dobro, kao, aj čujemo se posle da blame-mo ti i ja. Ja rekao, važi, kao, može, to može, kao, aj čujemo se. Braćo, ušao sam na fon, kliknuo ovako, Žaklina, delete, blok, sve. Samo pustio telefon ovako, rekao, aj, z. Oni otišle peške kao, mi ne znamo gdje je Gigatron. Idite i vi Gigatron u 3 pičke materine, aj, z. Vraćam se gore gajbi, vraćam se gore u apartman i tu kad je krenulo rakata, taka, rešetanje po meni. Čoda, koji si ti retard, koga si doneo, koga si ti doveo burazeru, nikad više nemoj da zoveš ribe na after. Znate ono kad vas ortaci sprdaju, ono klasika, burazeru kao, idi ti sa njima, brate moj, slobodno si iseli iz apartmana, ovo ono, ja brate ne znam što da radim, buraz ja u fuzonu, dobro, braćo, zajebo sam se, ali pazite, svakome može da se desi, realno. Ja kad sam u tom momentu sišao, kad mi ona rekla tu su mi drugarice, bila je ova muzika. Brat je morao da razmišljam, morao sam da mozgam ovako, šta da radim, razumeš? Da li zvati drugarice ili ne? Znaš, išao sam na 50-50. Jebi ga. Znaš ono, imaš u Milioneru 50-50, nekad pogodiš, nekad ne pogodiš. Što je najjače, sprdali smo se, nismo te napadali. Šarkine seri, bilo je dagada. To je bio highlight nove godine. Bukvalno. Highlight ove, kaže Salama, oteraš ih i to je to. Ali ljudi, vi ne razumete, a nije toliko lako oterati ribe, razumeš? Ja sam bukvalno morao da izmislim priču kao ajmo da jedemo i ona mi dolazi riba i govori mi ja neću da jedem, razumeš? I šta ti u njoj u tom trenutku da kažeš? Šta ja njoj da kažem da ja budem u fazonu kao, ma nema veze ako nisi gladna, kao aj sa mnom. I ona mi kaže ja neću s tobom. I šta ja da radim? A ne mogu da ih ostavim gajbi zato što riba, brate, razumeš, truje ljude po gajbi. Izgledom i psihom. Ti si čoda, ne možeš oterat. A mogu, mislim, razumiješ, ali bilo je, evo, veruj mi, ovako kako sam ispričao, veruj mi da je bilo mega neprijatno. Znači, ja sam došao i ja sam njima rekao, devojke, stvarno je vreme da odete i stvarno je bilo, neprijatno je bilo, jebi ga, razumiješ?
ova braća, Čodeks, Miha i Šarke, zaključali se u sobu. Evo, ovo je bila scena. Pazite, ovako. Samo sekund da vam demonstriram. Znači, ako su vrata tamo, ovako. Znači, play. Ovako su vrata. Njih 3 su na terasi. A braća su se zaključali u sobe. Ne znam koliko se vidi sad ovo. O, kurac. Znači, ovako. Da se vidi nešto. A daj, kamero, mamu ti jebe! Ovaj monitor ne može da stoji ovako baš. A ne vas, vidite valjda. Ja ovako lupam. Ljudi, dođite da se družimo. Niko nije otvora, braćo. Niko nije otvorio vrata. Oni su unutra s tim ribama koje su ono, solidne skroz. Niko ne otvara vrata, ja kucam. Braćo, molim vas, otvorite, čekaju vas moje drugarice. Nisu modi da otvore te vrata. Ja ovako gledam, ne znam šta da radim. Ugostio sam ih sve. Zaboravio sam da mi je mikrofon tamo, ne znam koliko se čulo ovo. Se čulo ovo, ne znam koliko se čulo. Kunjam se, znači, kucam na vrata pola sata i Čodeksu i Mihi i Šarketu. Braćo, spasit, jer ja sam mogao da ih ostavim da bleje one same, ali, znaš, opet možda ukradu nešto, ko zna, brate, ružne. Znaš ono kad kažu ružan ko lopov, možda su stvarno ružne jer su lopuše, razumiješ? Ne mogu da ih ostavim same u gajbi, bilo bi, brate, ne znam šta bi se desilo. I onda posle pokradu nešto, razumiješ, mene napadnu, brate, Miha, Čodeks i Šarke, bilo bi neprijatno, ne znam, brate. I onda na kraju kao, oni mene iznapadali kao ti si kriv. Jebi ga, šta da radim, brate, dao sam sve od sebe i to je poenta, nemojte zvati nepoznate ribe na after, nemojte, stvarno ne isplati se. Ja, brate, ko je plakanje, ovo je jedan od jačih story time-ova, majke mi.